više razloga da volim. Jako lepo izvodite i te figure pevačke. I ova pesma mi je negde ono jedna od dražih, tako da mene ste baš onako razgalili. Pa zaista kakav je bio uvod, takva je bila i razrada, a boga mi evo i zaključak. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na prvoj.